predstavit ćemo poštovanje raznih jezika i kultura, francuski, engleski. Romi će predstaviti njihove pesme i njihove običaje. Također ćemo kroz priredbu pokazati toleranciju, da svi smo jednaki. Tokom ovog projekta smo naučili dosta toga da ne trebamo praviti razlike među sobom, samo nam je izgled različiti, a mi smo u principu svi deca, tako da trebamo se družiti. Danas predstavljamo našu školu. U našoj školi smo realizovali projekat koji nam je pomogao da naučimo, da se družimo, da sarađujemo, da budemo odgovorni, da rešavamo probleme mirnim putem, da družimo se, sarađujemo. Sada u ovom projektu bilo je najinteresantnije kada smo imali folklor, kada smo vežbali i igrali.